bio ja prošli vikend kod svoje rodice. Mi onako malo o naš pričali to. Došla njena prijateljica. Stresni kume je. Evo ga na. Došla njena prijateljica, mi otišli gore u kolibicu i to malo se vatali, vatali, opa, opa, opa. I onda na kraju kume, opa, cupa jebote. Ne, ti nije bi toliko bitno kako cura dobro izgleda, nego da samo je važno da se mi porežemo na nekoj razini. Tak sam ja bio s jednom curom full dugo, pa bili smo baš povezani, kako ti kažeš. I onda me jednostavno sam tako prek noći ostavila, ti išla u Ameriku. Se kažeš u Ameriku, a? Da. Baš sam prije neki dan čuo da naš Krokofiš se vraća iz Amerike. Kroko? Da, ali čuo sam da je bio u ludnici, znaš? Znam, da. A? A nadam se da su mu pomogli, da će to biti opet naš dobar stari Krokofiš. A da, to je baš dobro. Biće to onda jeben welcome party. To je sigurno. Šta nije bila odlična bila? To moja roca s brčnama izgleda jebota. Ne, nemoj. Daj, nemoj srati. Slaba je bila. David, dobra je tvoja bila, mala. Dobra je, nećemo to prišli. Slaba je bila, malo male, si se. Nećemo to. Kaj je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Ne volim jebota. Zna ko šta je fuzna. Daj, sigurno neš jebo. Jebo je tu neko, 100%. Jebo je to, jebo je to, jebo je to, ko je to car? Car je lud, ja. Fakat je lud. Sam mislim da se osnovi. Jebo te. Čekaj. Ne voli. Čekaj. Ovo nije dobro, ovo nije dobro. Isus, to je njegovo. Štefo. Gle! Druga. Jebo. To je njegov. Daj, bio, dečki. Ručnik. Ručnik. Gdje je potje? Gdje je Štef? Evo ga! Evo šta? Idemo! Jebe u vatru Štef! Dođi Štef! O, vatru Štef! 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 Ne! Štef! Štef! Jebe u vatru Štef! Jebe u vatru Štef! Boris ne! Štef! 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 Jebote, Štef je mrtav. Dobar duvan, jebote. Tak moje, prošle godine, moja rodca pala prek divokoze u provaliju, jebote. Al bio dobar pogreb, janjetina i vina za sve, jebote. Jebeno bilo. Šta misliš, Stevo, će biti janjetina na pogrebu, vina, ha? Biće bolan, jebote, donio ja 30 kg janjetine. Ti? 10 litara vina, doneću ja jebote. Biće ajde, za sve, dobro. Za sve ajde, će biti. Dobro, bit će dobro. Biće, rođače. A životinje ste stvarno, kako možete tako o našem prijatelju pričat? A stvarno, vi ste skroz ste ona ludi. E, sinoćni part je bio prejeben čovječ, ona mala plava, jebena pura je plava, jebo ja malu plavu. Jebo, ma kak je ona. Ono što je s Taljanom onima tišla. Razbio sam Taljanu pičku i njoj sam razjebo pičku 3 puta, jebote. Nemoj se. Razjebo sam je. A ti, David, ona mala engleskinja, nije mala, ali jel je, a? Jel jesi?
nećemo o tome pričati sad, jel? Gentle Moon ne priča, jel tako? Pa da, tak, to, tak je, pa, to. Naravno je. Rođo, što ima Rođo? Ej, Krok. Štef je mrtav. Janjetina, a? Može, za pol sata. Naruči ti, bolan, može. Ajde, ajde, može, naruči, aj bok. Oj, jebote. Jebote, ko je auto? Doće, pičke, sigurno. Milioni, kamioni, avioni, šampioni, sve znam ja, sve sam to prošao. Drž se, bori se, i meni je teško. Šta misli da je meni lako? Znam, znam, ali... Ja i Štef smo bili ko... Ja, kako smo bili dobri. Ja, šta? A i mi smo bili dobri. Svaki put kad zatvorim oči vidim ga. Tu je, kao da je tu. Znam kako se osjećaš. Ja svaku noć sanjam kako je ono... Puta tamo u moru, krokofiš, joj. Da si samo bio tu, krokofiš. Bolje da nisi. Da si samo bio tu. Ti ne znaš šta je to. Kako je katastrofa. Sad ga nema. Otišao je u bolje mjesto. Otišao je u bolje mjesto. Nema ga više. A di je bolje nego tu? Otišao. Dobro. Moram ići piški, teči. Vratim se uskoro. Ajoj. Ko je tu? Kaj je to bilo? Pa, sigurno je bila neka ptica ili tako nešto. A, da. Gdje je Krok? A, otišao pišet. A. Hoćemo idemo onda malo da partijemo. A jebote, idemo.